I pozdrav svima, ljudi Kovalski Pro. Danas ćemo da snimamo Shadow Fight 3. Na 24. smo epizodi, testirat ćemo kame, ali pre toga idemo da pobedimo ovo na easy. Evo, idemo pobedimo ovo na easy, pošto je prosto, ako. Easy znači prosto. Kupit ćemo neko novo oružje i plus ćemo promeniti se na žensko da budemo Shadow Fight 3, pošto je to kao najbolje. Možda li promenimo ime, samo da vidimo da li možemo. Vidjet ćemo uskoro. Idemo prvo pobedimo ovdje. Idemo da fajtamo se malo. Samo malo, šalim se. Idemo da pobeđujemo likom. Idemo da ima neki kusuri gamer. Šta god. Lepše kad se mi fajtamo ovako. Uoo, da li znate ovo mesto? Ovako ono mesto izgledalo kao Kralju Petru u prvom filmu. Gdje su oni ljudi bili kao u Albani, kao... Ili ne znam, kao... Negdje su bili u ovom mestu ovako kao... Pa... Šokirao me li. Evo ti mega. Jedan mali kros. Ne, kako? Evo ti. Noga. Šokirao me, ali ništa za to, ne marim ja. Idemo dalje. Pre nego što počnemo test, danas ćemo da testiramo kame. Naravno, vidjet ćete tek kasnije. Prvo moramo da uradimo ovo što smo hteli da uradimo. Gdje si ti krenuo? Mislim ćete mi pobediti sve po kako sam mislim. Evo. Evo ti. Evo ti. Evo ti noga. I... Možda čekić u nogu i... Ne, za malo. Evo ti, čekić u telo. Mada ovako ne može noga. Pobjeda njega. Merchant, neki je bio ko zna. Neki, možda neki sa merčarima je bio ko zna. Ali nije, pitanje o... Merchant, kao neki lik sa merčevima. Znate šta je merch? To je ono kao delo komplet i to gdje kupujete sa shopa. Raznih youtubera i to. To je vam i kao merch. Ovo je merchant neki. Starling, naravno, ima jedan youtuber koji je isto snima sa ženskim, kako vešem likom. To je Starling Sky. On snima sa ženskim likom. Pa ćemo i mi da vidimo da prebacimo. Nemo Jun šta kaže. Legion, ambasador Legiona, dobro. Evo ga Markus, šta kaže? Legion je kao nešto ambasador, neki kao tradicija, govori i nešto tako. Markuse, hvala ti što mi pomažeš. Jun kaže, Changed Markus. Šta Changed? Neću da se pretvorim u Markusa, si normalno na Jun. Jun kaže da se ne pretvorim u Markusa, pa nisam ja Markus. Ambasador! My friends! To znači, moji prijatelji su poslednji meeting... Bilo mislim, ne znam šta, ambasadore šta pričaš to. Size 10, ali esete legionari. Znači neki legionare ovdje pominje. I ne znam ja šta ješ. Evo ga Markus, šta kaže? Wearing a uniform 10, clearly too big for you, eh. Nešto priča neka uniforma. Uniform, neka uniforma, Markuse, kakvu uniformu pominješ ti to? Hoćeš da ja se predvorim u tebe pa da postanem ja ti, a? Pobedili smo Yuku, naravno, juče, između epizoda, pobedili smo Yuku. Na Insini, sada evo ga ovdje velik Markus. Hard, dobro, to nećemo da rješavamo. Sad idemo da kupimo nešto u shopu specijalno. Ćete da vidite novo oružje, ljudi, mnogo jako i mnogo dobro. U pitanju je Ashen Light, evo ga, ovi kao mačevi. Naša ljudi kupujemo Ashen Light, a to na engleskom znači pepeo i svetlost, ili svetlo kako god. Kupujemo te mačeve, sad ću vidjeti koliko su jaki.
Opa, evo su, mnogo su jaki. Kupili smo mačeve, ljudi. Idemo mi sad za sada. Uzmemo te mačeve. Evo su, da vidimo kako ih sada. Uuu, moćni mač. Jedan je najsvetliji, drugi najtamniji kao Pepe. Evo idemo, ćemo ovo da mu stavimo. Bleeding. Bleeding je obavezno, ne da bi mogao da lakše neprijatelja sredi. Možda to i možda mu stavimo Aj Pendulum. Ne znam što znači ta reč, kao neka latinska reč Pendulum znači. Dobro. Uradili smo, dobili smo mačeve ljudi. I sad smo moćni. Ništa ovde. Normalno je, zato što imamo jake mačeve. Dobro. Idemo mi sad da se prebacimo. Da budemo žensko. Joj, joj, jel će biti problem? E, idemo ovde. E, vidimo mi. Ovako će mi gledati kao žensko, brate. Da li me vi zadate? A dobro, šta da se radi kad mora to tako? Što da izberemo prvo kosu. Ajde, prvo izaberi kosu, kakva će ti biti kosa. Kako je lepa ovakva. A nije ovo, ovako neka pevačica. Ovako nije dobra kosa. Odvratno, ima kao neka vidovu na izgleda. I šta dupa i dva, znate šta je, ko je vidovu. Ovo mi se malo sviđa, kao stvarno žensko. To ćemo i zaberemo tu i boja kose kao Jolandina, žuta, sivamo. He, postali smo žensko ljudi! Menjamo ime, mora da promenimo ime. Kako će nam se zvati ime? Naravno, poznata u ovama. Kako se piše? U-N-N. E, napisat ćemo kraljica Jolanda. Ne, ček. Queen, znači moramo sa dva. K, I, E, N. Queen, ne, piše se tako. Q-E-N. Kraj napisat ćemo Jolanda samo. I-O-U. Jolanda. Pa ćemo napisati Jolanda. Jolanda Bor, ne. Kako Jolanda Bor, ne znam kako kratče, nešto bude. P R S tačka N. Šta znači ovo? Jolanda prestala naslednik. N, jajde, a, na, ta, nas, e, prs, tačka nas, tako ćemo. Plaćemo, evo, Jolanda prs nastavnik. Mi smo sada prestala naslednik Jolanda. I žensko smo, naravno. I vidimo šta se nalazi dalje. Dobro, idemo sada da testiramo kam. Uradili smo to što smo uradili, pa testiramo kam. Idemo. Da pripremimo prvo šta ćemo da ocenjujemo. Idemo prvo, imamo isto izgled. Damage i abilities. Idemo prvo na ovu drvenu kamu da vidimo. Ajde uzmemo. Da vidimo. Pa, pošto ovako kao drvena, obična kama. Šta nam mu damo, osim ne damo, ajde, 5 za iskod. Idemo za damage. Na damage idemo. Idemo protiv Markusa na damage. Da vidim. Šta će da se desi uskoro? Pa imamo još jednu kamu da testimo. Pardon.
Mi moramo baš da čekamo za ovu. Za ovu moramo baš da čekamo. Joj, za damage moram da mu dam 2. I za abilities 0. Nema abilities. Idemo na sledeće. Sad smo baš ko prava Yolanda, pošto ona koristi, ona u ovoj igrici koristi kame kao, kama kao oružje. Kame, kako god to mogu da kažem. Idemo na ono osnovno, to jeste malo bolje kame. Mislim, slabije su, ali su bolje. Slabije su, ali u stvari su bolje ovako na izgled, bolji mi izgled. Pa da vidimo, one su malo svetlije, malo zašiljene ocena, ajde nek bude 7 za damage. Za damage idemo, da vidimo šta ima za damage. E sad smo mi žensko ljudi, nećete verovati li ovo? Pa prvi put! Koristim ženski change, ali dobro, šta me briga. Ja imam pravo, pošto je ovo video, da koristim šta hoću. Šalim se. Nemam pravo, ali... Za damage moram da mu dam 3. Za abilities. Pa za abilities mu dajem 6. Tako da ljudi... Tako da ljudi, ako vam se svidjela epizoda gde sam kupili novo oružje Ashen Light, ili to u prevodu na srpskom znači pepeo i svetlo, i što se to što sam prebacio na žensko, ako vam se svidjela epizoda, like i subscribe obavezno. Ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi Shadow Fight 3, pozdrav!